Ja sam leteo posle treninga West Hama da bi se s drugarima iz srednje škole viđao na dan i po, tako da nije baš moje da, ali ajde. Slaven Bilić. Slaven Bilić uvijek znao, kad god sam dolazio zimus ili leti, uvijek je znao dođem sa 4-5 kila viška, uvijek je znao, za Božić krka se u Srbiji, ne znam, leti. Uvijek je bila dobre šale, tako da i ne zapitaš se zašto nisi uspeo. Ja sam ranije uvijek krivio trenere, nije valjao ovaj trener, nije valjao ono, nije ono. Novi početak podcasta Aktuela od ove epizode. Veoma smo srećni što ćemo sarađivati u predstojećem periodu sa još jednim sponzorom. U pitanju je Superbet, tako da uz naš promo kod koji je aktivan i koji je otvoren možete dobiti razne privilegije. Podcast Aktuela dobio je tu čast da promo kod bude baš Aktuela velikim slovima i svako ko se registruje uz ovaj promo kod dobija niz privilegija. Dakle, dobijate odmah 500 dinara free beta, a i 21.000 dinara što možete koristiti na njihovom nalogu. Tako da pratite nas i ako instalirate njihovu aplikaciju dobijate još dodatna sredstva, tako da nećete pogrešiti ukoliko budete posetili njihovu aplikaciju i u buduće ćemo se truditi da vam predlažemo šta to da igrate, koje su nam lige najzanimljivije, koje utakmice, pa možda se svi zajedno i obradujemo nekim novčanim dobicima. Sada, pošto imamo novog sponzora, red je bio i da dovedemo jednog gosta koji je nekako u poslednje vreme zaboravljen, a pre nekoliko godina, tačnije 2012. gotovo da nije mogao da spava od poziva, od poruka i svega ostalog, a razlog je što je u tom momentu, te 2012. postao najmlađi debitant u istoriji Super lige Srbije. U poslednje vreme ga pamte ili ga znaju kao rođenog brata jednog sjajnog fudbalera i povremenog reprezentativca Srbije, nadamo se i konstantnog u buduće, ali evo, danas ćemo se ispričati i otkriti da je u pitanju Luka Belić, brat Kristijana Belića, brat Ognjena Belića, sin Dušana Belića, sad idemo cijelo porodično stablo, ali ćemo se danas potruditi da ipak Luka Belić bude Luka Belić. Ćao Luka. Ćao, hvala na gostoprimstvu. Mislim, mi se znamo, iz istog smo grada, tako da hvala puno na pozivu i bit će mi zadovoljstvo. Luka, evo još jedan put dobrodošao u podcast Aktuela. Kaži mi kako se ti trenutno fizički osjećaš? A znaš zašto ti to pita? Pa, se tiče fizike, malo imam viška kilograma. Naravno, bili ovi praznici, nove godine, ali što se tiče mentalno sam sjajno. Nikad bolje, tako da vidjet ćemo šta budućnost donosi. Jel se sećaš, a verujem da se sećaš te utakmice na Karaburmi kada si debitovao, kada smo svi onako i u gradu, a i u Srbiji jedva čekali narednu utakmicu da vidimo da li je taj mali toliko talentovan ili je to bio splet okolnosti da debituje? Ne, naravno da se sećam. To su jedne od lepših uspomena u mom životu, naravno debitovanje isto protiv ljutitog rivala, mog lično. Tako da baš mi je bilo zadovoljstvo i naravno bilo je dosta pančevaca, sećam se na toj utakmici kao jedan od gostiju što su bili ovde, tako da baš ono, par puta nekad i pogledam tu utakmicu, ima na YouTube-u i to su neki lepi trenuci, što bi ja rekao, mog detinjstva i tako da, lepi momenti. Kažu da defanzivci Crvene zvezde taj dan nisu mogli baš da se pohvataju. Prvi si dar Mara. Što je najgore, taj dan sam, mislim, više sam gledao da driblam i to nego da dam go, tako da bilo mi je nekako taj dan jer je bilo puno publike, puno ljudi koje znam i onda što volim da igram za publiku, baš sam taj dan gledao kako da uveselim publiku. Tako da. Pa dobro, generalno ti gde god da si igrao, voleo si da, ne mogu da kažem da zabavljaš publiku, nego da zabavljaš sebe. Naravno. A to je generalno, mislim da smo zbog toga svi zavolili fudbal, zar ne? Slažem se. To bude lepo što nešto radimo. Da. Naravno, mislim, zbog publika je najvažnija na stadionu, naravno, ne kažem treba biti profesionalac i sve, ali publika je nekako, zbog tih nekih poteza, mislim da fudbal mnogima nedostaje zbog baš tih poteza koji, ne kažem, ne doprinesu mnogo u statistici, ali verujem da znače. Tako da to verujem da fali fudbalu, ne kažem da se ima i dalje velikih majstora, ali sad se baš drugačije igra fudbal, tako da... Jel te nervira to? Pa
Nervira me u suštini, ne kažem, nervira me, teže mi je da gledam, manje mi drži koncentraciju, kako ti kažem, ne nervira me i teško je, što ja kažem, teško je i trčati, teško je i biti, to sve spada, ja gledam na to i u talenat i nije lako da ti istrčiš 12-13 km, sve to treba i znati i imati, ali nekako ti neki potezi mi nedostaju da kad sam kući sedim, jedem kokice, da vidim neki lep potez pa usporen snimak. Mislim da to mnogim ljudima koji prate fudbal i zaista vole fudbal, mnogim ljudima to nedostaje, ali tako je kako. Pre svega sam te pitao da li te nervira, jer kad gledaš da, ne znam, krilo vrati loptu u beku ili da zadnji vezni vrati loptu u štoperu, ti vratno onako kao, pa daj, gde sam tu ja, duzam ja malo da provozam, pa da bar mi neko apludira i to je već dovoljno. Jeste, ali mislim, mnogo drugačiji sad fudbal i teže je driblati zato što mnogo ima i manje prostora, tako da nekad i ne krivim krila jer mnogo se skupi, mnogo se dobro stoji. Ranije je bilo to više 1-1, prođeš nekog 1-1, kasne, nisu dobro pokriveni i onda nekako fudbal, mnogo su sad svi spremni, mnogo se tu pokriva prostora. Ja shvatam da je teško je predriblati 2-3 igrača. Kome? Tebi? Pa mislim, ne znam, ne bih da se hvalim, mislim nisam bio sam neka takva osoba, sam mislio da sam najbolji na svetu, ali razumem u potpunosti neka krila, ko na primjer Grealish, ja se sećam iz mlađih dana i čak sa 14 pre nego što sam debitovao za Ofku, trebao sam baš da potpišem za Aston Villu i onda je bilo da li da potpišem za Aston Villu ili da debitujem za Ofku. Ja sam se odlučio da je bolje debitovati i sećam se, mislim, Grealish je bio ko Messi i driblo i promeni se fudbal, promene se igrači, tako da ne krivim ja tu puno i igrače, verujem da i dalje ima velikih driblera, velikih majstora, samo što drugačiji fudbal i mislim da treneri drugačije imaju zahteve od igrača nego što je to ranije bilo. Malo ću sada skočiti s teme na temu jer si pomenuo baš Jacka Grealisha i odmah si me asocirao na još jednog čoveka koji je u Pančevu. Jack Grealish je rođen 10. septembra 1995. godine. Ti vjerojatno ne znaš ko je iz Pančeva rođen tog datuma. 95. A pominjao si ga u Londonu, kako sam dobio informaciju, na treningu West Ham Uniteda. Saša. Aleksandar Janković. To je sad moj kum, inače, pozdrav za njega, ali čuo sam tako okolo od nekih ljudi da si ti na nekom treningu, da li si Ogboni rekao, da imaš ti jednog drugara u Pančevu koji ima mnogo jači šut od njega. Da, mislim, naravno, ljudi iz Pančeva znaju i sa malih fudbala i kroj malih ekrana termina, tvoj veliki prijatelj, jedan od jačih šuteva koje sam vidio, stvarno, fudbal, ne kažem ja, ima, nekad je do fizičke spreme, do svašta utiče, ko što bi ja rekao, ja sam vidio male, mislim, nekad je to malo mnogo, ali male da ljudi ne misle, osim ovih, naravno, neću pričati Messija, Neymara, Hazara, Ronalda, neki, ne znam, na primjer, Mark Nobel ili tako što sam bio, mala je razlika između tih igrača i nekih koji mi znamo ili iz Pančeva, da li je do spreme, da li je do glave, da li je fudbalski kvalitet, je mala razlika, ali to malo je nekad mnogo, tako da čudno je, ne pričam za ovih vanserijskih, ali takav je sport, takav je život i ima dosta talenta, dosta dobrih igrača, ne pričam za sebe, ja znam dosta milion boljih isto igrača sam upoznao od mene i od sve i u Panču ima sjajnih talenata, pogotovo ti znaš naše generacije 9-5, 9-6, 9-4, bilo je zaista velikih, zaista baš dobrih igrača koji nisu uspeli zbog raznih stvari, ali to je tako. Mislim da svako treba uvek krenuti od sebe dok se ne pogledaš u ogledalo i ne zapitaš se zašto nisi uspeo. Ja sam ranije uvek krivio trenere, nije valjao ovaj trener, nije valjao ono, nije ono. Tako da, žao mi je što nisam mlađi, jedno 5-6 godina sa ovakvim razmišljanjem, ali tako kako je. Mislim, pričam za, ima i Pančo dosta talenata 2005. 600, da znaju momci da uvek se zapitaš posle svake utakmice treninga da li si mogao bolje, da li si uradio sve što je bilo do tebe. I mislim da je to
neki pravi put, da nikad ne treba kriviti druge, prvo krenuti od sebe, pa samo može da bude bolje u životu. Pa dobro, evo, ti si sada uskoro ulaziš u, da kažemo, 30 godina, a ja volim da kažem da smo mi mladi, mi koji smo 96. rođeni. I Ja smatram. sad sa ovom zrelošću, dakle, kada imaš i porodicu i kada si ispunjen emotivno, kada znaš neke svoje mane, verovatno bi sad uspio da ih skloniš i da se fokusiraš isključivo na ono što voliš, a to je fudbal, a to su golovi, a to je pobeda. Zar nije ti ostalo još puno vremena? Pa, sad upravo si me motivisao na neki način, ali... Pominjao si ogledalo, možda staviš sliku, ako ispod gledali svaki dan, sliku iz West Hama. Mislim da iz reprezentacije Srbije, iz mlađih selekcija, da. Mislim da ću pokušati da dam još jedan, ajde da kažemo, posljednji pokušaj. Posljednji ples, što bi rekao, The Last Dance. The Last Dance. Tako da probat ću naravno da se vratim fudbalu i to u klubu koji mnogo volimo, mi u Pančevu, u Dinamu, tako da probat ću i da pomognem i tom klubu. Ima i nas koji volimo više Železničar. Ja sam sa Mise. Dobro, slažem se. Ti si gradsko dete. Ja sam gradsko dete iz centra, tako da mislim da i pomognem i klubu, malo sebi, tako da mislim da sad zaista želim da pokušam. Došao sam te godine, mnogi ljudi mi pričaju igraj dok možeš, gde god da igraj dok možeš, žalit ćeš posle, tako da mislim da je došlo vreme da sad zaista u posljednjih par godina i gledam brata i sve, opet sam tu ljubav za fudbal. Ne bih rekao u mlađim danima da sam toliko voleo fudbal. Mislio sam da ga volim, ali naravno nisam. Bilo mi je važnije nekih drugih stvari su mi bili prioritet i onda kad se zapitaš, vidiš po prioritetima šta ti je bilo u životu, koliko stvari nešto voliš. Ako ti nešto nije prvi prioritet, znači ne voliš dovoljno dobro. Uh-huh. A jel se ti sećaš svog prvog treninga? Da vidimo da li si dovoljno dobro voleo fudbal. Ne. To je bilo rijetko, u Pančevu je bilo ili? Ne, u Belgiji. Belgiji. Tad je otac tamo igrao. Da, otac je branio za Saint-Truiden, tako da sam tamo i ja prvo zaigrao. I kako se zove, sećam se da sam dobio i sa 6-7 godina crvene kartone, jer sam se svađao sa sudijom. Kako si tako da to se sećam, da sam stalno plakao, pa pokazivao sam gestikulacije, tako da uvek od malena sam, mislim, volao sam, što je najgore, volao sam utakmice, ali naravno nisam volao da treniram i to je, naravno, tako da to je bilo malo zeznuto. I mislim da kod nas je to malo, kad si talenat i to, svi ti podilaze i treneri i predsjednici naš dozvoljavaju mnogo i onda kad sam otišao preko, tek sam onda video da hoćeš, nećeš. Uh-huh. Kod nas je to, ajde, znaju da treba te prodaju, da se uzmu neke pare, što bi se reklo. Pa te trpe. Da, pa te trpe, ali mislim da to nije pravi način. Uh-huh. Mislim, svako dete je drugačije, ali mislim da to nije bio pravi način za mene, što pogotovo ja sam bio ta osoba, ako mi dozvoliš malo, ja ću se ponašam ko da, mislim, ne znam, ko da mi tata drži klub, tako nešto. A jel opravdavaš sada te fudbalere u poređenju s ovim što si rekao? Naprimjer, evo, Lamine Yamal, priča si dalje o tim žurkama ili to kad je slavio rođendan. Kako ti to komentarišeš? Jel ti je to bravo, care ili... Znao sam da će mi pitaš za njega. Vidi... Ajde da malo opštije. Jel treba fudbaler ili sportista sebi da da ovo duška malo? Naravno da treba, ali ja smatram da on sigurno ne bi bio na tom nivou i ta sprema da ne voli da trenira, tako da ja mislim da su i to neki njemu je poenta priče, ima prevelik talenat ko što je Neymar imao i sve, on će bude vrhunski sigurno par godina sad, da li će bude 5, 10, 15 ili 20, tu dolazi, ja mislim posle 20, 25, da baš mora da počneš da vodiš računa, jer nekako sam i ja igrao do 21. godine na talenat, možeš da igraš jer si mlad, organizam je drugačiji, sve je drugačije, tako da
ja mislim da on sigurno ima par godina koje može tako da živi, ali mislim da s vremenom će i on da sazri i sve, tako da ja... Pa kao recimo Usman Dembele. Da, pa i Usman Dembele, eto, svi smo pre 4-5 godina u Barsi povređen, svi, verujem da su svi, niko da nije verovao u njega i svi su rekli nema ništa od njega i čovjek je osvojio zlatnu loptu. To je to. Tako da svako se promeni, možda se i on promeni, možda i ne, možda će i moći ko što je Ronaldinho, Neymar. On je prevelik talenat. Ljuti me kad neko kaže nešto za njega loše, jer ja smatram da je on sa svojih 18 godina top 3 najbolje igrača na svetu, jer on što radi s loptom, tu prodornost, te šanse za gol koje on stvara, to 1 na 1, retko to od koga se viđa danas. Postoje krila s boljom statistikom, ali fudbalski gledano, meni on je jedan od najboljih igrača na svetu, tako da mislim da ljudi nekad malo preteruju, treba ga puste, ali opet treba, verovatno ljudi u klubu znaju, naravno trener je Nemac, ja uvek govorim da je to dobitna kombinacija, španski talenat i nemačka disciplina, tako da ja verujem da Flick drži to pod kontrolom. U Barsi mi ne dalo da ima potpuno discipline. Ajde, ta zadnja linija je uvek onako upečatljiva, ali meni to onako baš kontradiktorno sad. Da je totalno onako sve raspušteno, a u stvari je dominantno. Ali dominantno, zato što to je taj nemački i fudbal i ko što i Bayern za gol više i na primjer pogledaj Real, gde je sad Xabi Alonso, gde je slačionica u haosu, tako da ja verujem da Flick to drži pod kontrolom, a i drugačije je sad, mnogo moći se više daje igračima, mnogo zbog i društvene... Mislim, slačionice su, kako ti kažem, ranije, kad je Messi, na primjer, dolazio, ti imaš Pujola, imaš već... Sad Lamine Yamal dođe, verovatno i on glavni u slačionici, tako da... I to sve ima veze. Zato Messi nije bio glavni. Messi nije bio, ne znam, u Chelsea imaš svaka ekipa imala svog kapitena i znalo se kako, šta. Sad, znaš, sve su to deca. Mislim, meni je malo smiješno da ja kažem za nekog da je dete, ali imam 30 godina, stvarno jesu. Nemaš još. A nemam još, da, 29. Meni ima tu, ljudi kažu kao imaš 30 godina. Ne, imaš 29. Čekaj. Ali ovo Yamal je 2007. Tako da realno je dete. Kažu svi da od 30. do 40. da 110 najlepših godina. Jel' tako? Tako da se tek uživa. Tako sam čuo od dosta fudbalera, od dosta ljudi da tad se najviše uživa, tako da bi... Sad si ti mene motivisao, brate. Ja sam tebe za život. Ja tebe za fudbal, ti mene za život. Tako da bi savjetovao mlade generacije da, pošto ja sam sad čuo da u stvari ništa nećeš da se odrekneš ni propustiš, da život i od 30 i od 40 tek počinje. Tako da, mislim, gledam i po sebi, budeš i pametniji, i zreliji, tako da bi savjetovao da, kažu, odričeš se mnogo toga, ali mislim da u suštini treba ljudi misle, ne odričeš se toliko puno, jer sve to možeš kasnije da sustigneš. Tako da ljudi ne misle, mislim, ne kažem teško je, ali da sebe ubede zbog neke motivacije da u stvari ne propuštaš puno. Mislim, neću ja da pričam, ja sam leteo posle treninga West Hama da bi se s drugarima iz srednje škole viđao na dan i po, tako da nije baš moje da, ali ajde. Je li bilo dolaženje na utakmice u stanjima onako, kao recimo da ne bude da sam te uvredio, nego Thiago Motta, to Maicon, kažu bre, osetio se na 5 metara s osli koliko je pijan. Nije da pričam, ali bilo je par utakmica gde dosta se i ne sjeća. Je to moguće? Nisam baš to, ali bilo je, da. Pogotovo u mlađim danima kad su termini bili u 10 ujutru, 11, to je bilo kritično. Čak i tad, da. Tako da, ne, mislim, naravno sad teško mi je i smiješno mi je da pričam o tome, ali više ja to gledam kroz šalu, jer prošlost ne možeš da promeniš, budućnost možeš, tako da sve je to za neku zabavu i da neko drugi nauči pouke iz to. Ko što sam ja mogao od Saše Ćurčića da naučim, pa nisam, tako neko možda treća sreća može od mene da nauči. Pa dobro, svako ko ne zna tebe ili ko te zaboravio, kao što sam rekao na početku podcasta, samo kucate na YouTube-u Luka Belić i vidjet ćete o čemu se tu radi. Mislim. Naravno, to su dela, a ne ovo što mi sad pričamo. Pričali smo i ti ja, naravno, fudbal
zaborave mnogo veća imena i to je prosto tako u životu. Ja s mlađim generacijama i dan danas kad pričam fudbalerima, znaš, pogledaj, znaš ko je bio Ben Arfa, znaš ko je bio, ne znam, Hazard, ovo, ono, ajde Hazara i Džene, pa kao ne znamo, znaš, onda ja kažem, što bi se ja uvredio ili ljutio ako mene neko ne zna, to je sasvim normalno, dolaze nove generacije, novi klinci, bolji, mlađi, brži, tako da nisam uopšte što se tiče toga da ono neko mene zaboravio, naravno znaju mi brata, on je mnogo veći, vidim kako je on radio, kako sam ja radio, tako da uopšte mi s jedne strane nije žao, više bi mi bilo žao, ja sam takva osoba, da sam ja uspeo, on nije, jer mislim... Jer se mnogo više odricao. Jer se mnogo više odricao, vidim njegovu ljubav prema fudbalu, prema klubu koja je skroz drugačija od moje, tako da mnogo sam ja iako je on mlađi od mene, mnogo sam ja i od njega naučio. Naravno, svi misle ako si stariji da si automatski pametniji. Mnogo sam ja i od njega video i naučio u posljednjih par godina. Tako da, mnogo i on uticao na mene da on čeka drugo dete, ja imam jedno, zaostajem i tu. Tako da... Pa od 30... Tako da mnogo... Da, jedan prijatelj mi rekao 30 do 40 godine se najviše uživa. Da. Tako da ima vremena. Tako da, mislim, uči se dok si, mislim, što najgore, verovatno i ti znaš što si stariji, u stvari više i učiš, više i želiš da učiš kad si mlad, tvrdoglav si, misliš da sve znaš. A obojica smo kao, ne, ti si Ovan u horoskopu, ja sam Bik, da. Ti si Bik. To je. Čuti mi u porodici 4 ovne i mama je Bik. A mi smo svo 4 ovnovi. Ja i Kristijan i Ogi. Tako da. To je haos u kući. Ali teo sam da te vratim na brata. Ti bi mu sigurno izvukao uši da znaš da on lupam ode na utakmicu u ovom ili onom stanju, jer si odgovoran s te strane i odgovoran si brat i želiš mu najbolje. Ali moje pitanje za tebe je eto, ti si rekao sam 15 kila manje. Ne bi štrčao na treningu, evo sad, kluba gde je on Makabija. Bio bi tu sa ostalima, zar ne? I tehnički, i fizički, evo, to je na tebi. Naravno, mislim... Po znanju, po veštini. Mislim, to sad i ti meni kažeš što mi je rekao, ajde da se ne hvalim, ali naravno, trener je tamo Lazetić. Žarko, da. Baš smo se sreli. Veliki pozdrav šefe ovom prilikom. Naravno, ozbiljan trener. Ozbiljan. Baš me nekako iznenadio, nisam mislio da čovjek zna ko sam i tako i mi u autobusu, bila je repstivna pauza i autobus koji ide kad si na aerodromu pa autobusom ideš do aviona, sreli se i ja mu baš i kažem kao šefe, pošto kao Makabi malo slabije stoje s golovima i ja iz šale kao šefe, ili treba neki špic, kao evo ja ako smršam 15-20 kila, kao ali može, kao mislim ja kroz šalu naravno. I on kaže ti da smršaš 15-20 kila i onaj tvoj talent ne bi mi tebe videli ovde, tako da ja se baš bio iznenadio na taj odgovor. Mislim ne bih znao da me čovjek zna i onda baš sam se malo i tu zapitao, mislim ne zapitao, ali mene takve stvari ne uvrede, nego me motivišu, onda mislim i ohrabre me, tako da baš sam se bio pozitivno iznenadio da kažeš, kad mi je to rekao. Nisam mogao verujem da me takav trener poznaje i baš mi bilo drago, pravo ti kažem. Ja se nisam iznenadio sad, da ne bude da ti nešto podilazi, nego znamo se kad smo bili ovoliki i onda... Znamo se mi, da, iz mlađih i igrali smo par termina zajedno, tako da, mislim, ti znaš to. Pa da. Tako da... Zato pokušavam da te ubedim da 29 godina nije pred kraj karijere, nego je novi početak, zar ne? Pa ako što bi rekao jedan tvoj prijatelj. 30 su, da. 30 su. Tako da... Ajmo da se vratimo na ono što je također vrlo interesantno. Dakle, ti odlaziš u Englesku iz Srbije i tamo zatičeš imena kao što su Declan Rice, Angelo Ogbonna i tako dalje. Zaboraviš najboljeg igrača. Najbolji igrač, Mark Noble, pa je, Dimitri pa nemoj zaboraviš najboljeg igrača. Dobro, dao si malo vremena da razmislim. Malo prije smo rekli kome zaboravio, eto ti malo zaboraviš, pa je. Ne. Pa to je tek. Kakav gol je dao sad pred krajem karijere, što se kaže, u Marseju. To su bili te godine što sam ja bio. Kako ti je bilo tamo? Vrhunski. Tvoj dolazak tamo? Moj dolazak je bio... Koji je bio menadžer tada, prvog tima? Slaven Bilić. Da. Slaven Bilić uvijek znao, kad god sam dolazio zimus ili leti,
uvek je znao, dođem sa 4-5 kila viška, uvek je znao, za Božić krka se u Srbiji, ne znam, leti. Uvek je bila dobre šale, tako da bilo mi je, mislim, super je meni bilo, ali naravno nisam ja bio dovoljno zreo, nisam bio dovoljno pametan, nisam dovoljno voleo fudbal. U Londonu su mi prioriteti bili neke druge stvari, što je nažalost tako, ali šta da kažem, mislim, sve to lekcija, ja s jedne strane i žalim što nisam uspeo, a s jedne strane ne žalim, jer opet uvijek razmišljam, možda ne bi bio čovek koji sam danas sa tim egom i s takvim ponašanjem, možda bi me pare, nekad kažu ljudi da vidiš kakav je zaista čovek, daj mu samo još više para i onda će bude, samo ako je on bezobrazan, bit će još bezobrazniji. Bahat, bit će još, tako da ne bi imao ženu koju imam danas, možda ne bi imao ni dete, igrao bi fudbal, jurio bi po splavovima, tako da... A neki dalje jure, zar ne? Neki dan, nećemo u to da ulazimo. Mislim, žalim s jedne strane što fudbalski više žalim, da bi se oprobao, da li sam, nekad se ja zapitam, ok, ljudi, znaš, kod nas mogo si ovo, da li sam zaista mogao, niko nikad ne garantuje i baš bi volao da vidim da li sam zaista imao taj kvalitet da bi mogao da igram na vrhunskom nivou. S jedne strane me teši, mislim da jesam, zato što moja generacija 9-6, Saša Lukić, Radonjić, Jović, 9-7, on igrao za 9-6, Živković, Marko Grujić, svi su to bila samo zlatna generacija. Da, Milan Gajić isto. Tako da zlatna generacija je to bila i kako se zove, vidim gde su oni, tako da to mi daje neku nadu da sam mogao, ali s jedne strane mislim da zbog fudbala to što nisam napravio, da sam postao mnogo bolji čovek i taj ego mi nestao, ta bahatost mi nestala, tako da ima i svoje dobro, ima i svoje loše strane, tako da ne žalim toliko koliko bi možda i trebalo, ali dobro. Pa dobro, i primećujem da si malo mirniji, jer ja ti znam iz srednje škole. Ti me znaš iz srednje škole. Ja sad, to ranije, ja bi ovde ustajao, drao se. Smo isti smer završili, ti si pravni tehničar. Ja sam birotehničar. Znaš da je birotehničar, da, to je bila poslednja generacija. To je bila poslednja, ja sam išao s 9-5, mislim da sam bio pametniji. A ja sam prva generacija pravnog tehničara. Ti si prva generacija pravnog, da. Eto, vidiš. Tako da, ne, bilo je lepo, mislim... Jel si bio nekad blizu prvog tima West Hama? Da si imao neke naznake da ako ovo, ako ono... Trenirao sam bio jedan period, leti, zimi, 2-3 meseca. Ne mogu kažem da sam bio blizu, ali naravno, mislim, trenirao sam i to je meni veliki uspeh i ne znam da li sam bio blizu, to mora se pita trener, da li sam bio 23. igrač ili 30. igrač, ne znam, ali mene je malo, više sam trebao da igram za te U21, ja sam igrao, dao sam par golova, ali sam bojkotovao, mislio sam da sam ja zreo za prvi tim i kao nisam teo da igram i onda je tu bilo svađe i naravno došao sam iz OFK Beograda, šta ti imaš, kome se dokazuješ, svi znaju ko si, što je i jako glupo i sad kad gledam, mislim, ružno i s neke strane, ko će da zna, ok, u Srbiji si najmlađi debitant, mislim, u West Hamu oni dovedu nekog Brazilca, dovedu nekog, imaš 3 vrhunskih igrača, pa se ti boriš, nije sve oko tebe, tako da drugačije bi naravno pristup imao, ali šta je tu, šta ti kažem, mislim, kažeš da nikad nije kasno, vidjet ćemo, tako da pokušat ćemo još jednu. Kakav je Declan Rice bio u to vreme? Declan Rice je... Nisi mogao da pretpostaviš tad da će da postane ovo danas, zar ne? Ne, nisam na početku, nisam. Posle, tad je bio, kad sam ja bio je najveći talenat i on je debitovao, nesto je taj momak, Reece Oxford, bio je strpao Ozila sa 16 godina u džep, ima baš utakmica. Sećam se, došao je isto, potpisao je veliki ugovor i nažalost posle isto su ga zanimale neke druge stvari što su i mene zanimale. Tako da našla krpa za krpu i onda nije se baš posle proslavio, bio je u Nemačkoj, ja mislim, u Augsburgu, gde ne znam da li sad igra uopšte fudbal, ali on je bio tad najveći talenat projekat kluba. Ali nažalost, stvarno nekad, mislim, znaš i ti, čudan je sport, uvek ti koji su bili u najveći talenti, i ja znam i o 9-4, Partizan, ne znam, i Džigi i svi što su bili nekako,
uvek neko ispliva iz te generacije ko što je Mitrovi, uvek neko ispliva napravi bolje nego taj što u stvari jeste bio, jer verovatno taj radi više, ti vidiš da si najbolji i misliš da ćeš moći svuda. Ja sam, ne znam, u kadetskoj omladinskoj ligi dao 50 golova, ne, za reprezentaciju sam dao prvih 20 utakmica 20 golova i znaš, ja sam mislio ne mora treniram, uvek ću dati go. Mislim, kako god ja ću i stvarno se ispostavilo, kako god okreneš ja dam go, namestim i onda zapostaviš taj neki rad, napredovanje, stagniraš, posle te svi sustignu, nisi više mlad, ko što smo rekli malo pre, da ja mislim da do 20. godine, 21. može na talenat, može na kvalitet, da je posle sve rad i disciplina, tako da... A da je Luka Belić igrao 80. ili 90. godina 20. veka, da li bi sedeo sad u ovoj fotelji? Ja? Zbog tebe bi sedeo, naravno. Nisam ali bila bi mi već još čas. Jer bi tad bio, ko zna, nećemo sad najbolji strelac neke lige petice. Da ne bi moj deda i da ne bi ostali, znaš kako stariji ljudi, da je u njihovo vreme bio bolji fudbal i sve. Mislim, ne kažem ja, ali tad je moglo se izlazi, bilo je manje na spremu da se igra, tako da... George Best. Mislim, svi znamo George Best, znamo i od mog kuma Rudonje iz Slovenije, moj tata je kum, njegov kum je Prosinečki, pa znamo i Prosinečki. Znamo i Maradonu. Maradonu, znamo naravno koji je... Šta više onda? Mislim, šta više onda, kako je on igrao, tako da... mislim da bi se ja u tom periodu, da kažem u tim vremenima bolje snašao nego sada. Kako si politički korektan, što se kaže. To ću da kažem, da. Vidi se da si malo i Englez onako u sebi. Da sam malo da sam povukao nešto pametno iz Engleske. Tako da... A dobro, ti si brzo naučio jezik generalno i to ti je bilo super. Što je najgore, meni je u Belgiji sam bio od 1. do 10. godine i onda sam tamo flamanski znao. Flamanski je nekako mešavina nemačka, francuski i engleski. I onda smo mi otišli i moj tata je igrao posle Saint-Truidena je igrao 6 meseci u Belim Orlovima. Tamo isto sad, eto, vraćam se sad, budiš mi neke stara sećanja. Tamo je bio trener pokojni Šekularac. S njim sam individualno trenirao i on mi uvijek govorio bit ćeš strašan igrač koji je, on kažu, jedan od naših najboljih igrača ikada. I čovjek me lično individualno trenirao, odvajao vreme za mene. Nekad mi tako bude žao nekih stvari, jer neki ljudi su stvarno odvajali vreme za mene, ali nisam to vratio na pravi način i sada se vratim. Engleski sam naučio bukvalno za 3 meseca. Nekako mi jezici mi dan danas brzo idu u flamanski. Nisam zaboravio kad sam bio u Belgiji, bar pamtim jako dobro jezike i nekako engleski. Mi kad sam otišao u West Ham, svi su se iznenadili jer sam pokupio nekako, ja sam uvijek učio jezik, sednem u kafić ili sednem sa igračima i slušam kako oni pričaju. I ti onda naučiš i gestikulacije i način na koji oni kažu i onda nekako naučiš. Meni su onda posle govorili pričaš engleski ko da si rođen ovde, znaš onaj londonski pa naglasak i onda nekako uvek naučiš bolje, mislim koji u životu sve naučiš bolje kroz život nego kroz, ajde, neću kažem, treba čitati kroz knjigu, ali bolje će naučiš jezike kad slušaš nekog nego kad učiš kroz knjigu. Tako da baš nisam imao problema ni sa jezicima, ni sa, mislim, da, šta sad da kažem, ne znam. Sve jasno. I dobar je moment da napravimo jednu mini pauzu. Može. Ti možeš i da se osvežiš. Samo nisi mi sipao neki alkohol. Ne, ovo je voda, vrate. Da je bilo pre 10 godina. Voda, jer ja te sad teram da budeš sportski čovjek. Naravno, da je pre 10 godina, verovatno bi bio neki viski. Bi se naljutio što nije unutra viski. Bi se naljutio što je voda. I nema leda. Dakle, nova epizoda donela je i novi projekat, ali ćemo ovom prilikom i da se zahvalimo našim prijateljima iz Knez Premium hotela. Dakle, jedna savršena lokacija za odmor, pa ako ste u blizini svratite, odmorite se. Sada su eto i praznični dani i moći ćete da uživate uz divan pogled na reku Dunava. Takođe, još jedan put da se zahvalimo našim novim sponzorima iz Superbeta i da vas pozovemo da se uz promo kod Aktuela sve velikim slovima registrujete na njihovom sajtu. Bilo bi bolje još na aplikaciji jer tako biste dobili još dodatna sredstva da se kladite
na njihovom sajtu, na njihovoj aplikaciji. Pratiti u buduće šta budemo radili, jer zaista vam spremamo neke pogodnosti, a i samim time što biste se registrovali uz naš kod dobijate i freebet sredstva, dakle za 500 dinara dobijate još toliko freebet sredstava i imate još 21.000 dinara da probate da iskoristite na njihovom nalogu i da možda 2026. godinu počnete na sjajan način u tom smislu. Mi se vraćamo razgovoru sa Lukom Belićem, za kog imam jedno pitanje ovako da mi kaže da li je to istina ono što se priča da je tvoj otac bio golman, a da je na kraju karijere odlučio da jednom klubu kaže da je napadač i da je bio najbolji strelac lige. Je li to tačno? Tačno. Moj otac je u mlađim, godinama 19-20, morao se opredeli, bio je u Dinamu, kad je Dinamo bio druga, treća liga Jugoslavije, koja je, svi znamo kakva je liga bila. Znao je poluvreme da brani, drugo poluvreme da igra. Tako da moj otac i dan danas nekad veruje da je bio bolji napadač od mene, tako da imamo nekad u familiji. U kom klubu je ovo bilo? Ovo da se prijavio da je napadač i da je bio najbolji strelac? Ne, on je otišao je na more na letovanje u Grčkoj. Otišao je i pitao je, jedan klub je tražio špica. Sad, da ne kažem koji klub, čak mislim da je bio i ozbiljan klub. I on je rekao, mogu ja, otišao na utakmici i tu utakmicu je, da se ne varam, dao 2 ili 3 komada i predsjednik se zaljubio u njega. I srpski jedan menadžer zove klub i kaže, čujem, tražite napadača, imam ja jednog napadača, našao sam vam iz Srbije, to i to. I kaže ovaj predsjednik, našli smo već napadača iz Srbije, ne treba nam taj, imamo već. Je kao, pa dobro, mogu da pitam koga ste uzeli, koga si našao, i kaže predsjednik, pa Dušan Belić, i ovaj menadžer kaže, pa on je golman, nije napadač. I na kraju se ispostavilo, nisu ga potpisali zato što je dobar klub i rekao je predsjednik, vidi, ti si mi pokazao, ali malo je neozbiljno da te potpišemo jer si golman bio prošle godine, pa sada te dovedemo ko napadač. Tako da se onda moj otac opredelio da bude golman i branio je u prvoj ligi i bio je vrhunski golman, ali možda čak i on, to će morati njega pitaš, žališ, možda da je bio napadač, imao bi bolju karijeru. Tako da ne znam. A ti, jel misliš da bi imao bolju karijeru da si kao Kristijan, centralni vezni? Ma nema šanse, nema šanse. Ne. Mislim da bi se ja i on jako... slagali bi se sad, ali u mlađim smo znali u West Hamu kad smo bili, za U21 sam isto trenirao i on je imao 14 godina i on je čak sa 14 godina trenirao sa U21 sa nam. I onda smo znali, na treningu ja igrao 10, on zadnji vezni i bilo je tu, čak sam ja malo psovki i onda je znao trener U21, bilo je razdvajanja. Čak su imali priče sa mnom da ga ne kvarim, da ne utičem loše na njega, tako da bilo je ja i on, imamo ja i on dosta čarki i dan danas, bilo šta da igramo. Kristijan, kao što znaju većinom svi, je veliki motivac, veliki borac, tako da on šta god da radi u životu, sa mnom to je i na krvi, na nož, da li igrali Sony, da li igrali tenis, da li igrali, ne znam, bilo šta, 2 dodira na plaži, tako da bilo šta daje, uvijek je napeto. A kaži mi, da li je moguće da ti kad izađeš na teren ne gledaš ni ko ti je otac, ni ko ti je brat? To je taj neki pobednički mentalitet da onako postaneš neki predator, ne znam kako dobiš. Istina, to je baš nekako ja sam imao i nekako možda i to znaju isto neki drugi igrači. Nekako kad igraš protiv brata, mislim da se tu još više zakuva nekako na terenu, znaš, da li to i od malena, svi znaju koji ima braće, znaš, uvijek je neka tenzija, svađa oko nečega. Naravno, sad se mnogo manje svađamo, naravno, ne kažemo, mi se nikad nismo ni svađali, ali u vidu sporta i tog pobedničkog duha. Zato što je shvatio kao mlađi da si bolje, tako? Ćao, Kristijan. Zna on dosta to. Neću kažem u fudbalu, ali u ovim ostalim sportovima što igramo, većinom ga pobeđujem, tako da to je to, ali mislim da dosta, pogotovo na tom vrhunskom nivou, kao što vidiš Đoković ili nekako mora da imaš taj sportski bezobrazluk, taj, znam dosta drskost, znam dosta fudbalera koji su stvarno dobri fudbaleri, profesionalci, sve žive po PS-u,
ali budeš ko na terenu, mora da imaš taj neki, ko svi što znamo, Đoković je jedan od najpametnijih ljudi, ne i najveći sportista, nego jedan od najpametnijih ljudi i sad, kako ti kažem, na terenu kad izađe, zna nekad da bude inat, svađa se s publikom. Mislim da nekad mora da imaš taj žar u sebi da bi bio vrhunski sportista, taj inat ili nešto, da to dosta ljudi pokreće, tako da to bi rekao, ne da imaš previše, ko što sam ja imao, tako da... A ko još od nekih saigrača iz bilo kog kluba imao toliki neki inat onako da jednostavno sebe sputavao? Pa od mojih? Da. Pa s jedne strane mislim da, ružno je malo reći, Radonja, naravno on je napravio to što je napravio jer on je za nekog normalnog dečka, verovatno kad je bio mali, ne sanjaš, sanjao je za reprezentaciju Zvezdu, on je i uradio mnogo toga u fudbalu i uspeo, da kažemo, uspešan je, ali s neke strane je malo i podbacio, mislim da je mogao napraviti mnogo veću karijeru nego što jeste, tako da bi, na primjer, njega izdvojio. Ništa loše, ali šteta što je mogo i on da igra možda i u Premier ligi, i u Interu, u Milanu, ali to je tako kako je. Ko što sam ja rekao, mnogo je bitno da budeš profesionalac posle određene godine. Mnogo je bitno da voliš, da voliš i da ti prioritet. Na kraju krajeva, ja verujem da je Laminja malo tu da jeste, žurke, sve, da mu je na kraju fudbal na prvom mestu. Ako ti fudbal nije na prvom mestu, teško da možeš nešto da napraviš. A ko je neki dobar momak, da tako kažemo, koji je na terenu bio devojčica, a imao je neke predispozicije i fudbalske ovako da uspe? Da te neko nervirao da je previše dobar? Kažem, neću to da kažem zato što mi je ružno da nekog nazovem devojčica. Tako ja sam to rekao. Bilo je, ima i nekih sad klinaca u Dinamu, ima i u prvoj ligi, da stvarno nekako, kad si previše, pogotovo sve zavisi naravno i do pozicije, ako si neki levi bek, isto što, i špici, mora da imaš tu, ko što smo pričali, ne znam, mora da imaš taj, da budeš, što bi rekao moj otac, krvnik i borbenost, i mora da imaš taj karakter, što bi ja rekao, i neki ljudi, izađeš, napiješ se ili nešto, mora ujutru u 7 da ustaneš, da treniraš, da budeš... Verujem da postoji takvih ljudi i takvih igrača. Ja sam znao, ne znam, izađem i onda 2 dana kod fizije oporavak. Mislim, razumeš? Tako da mislim da to nije baš pametno i da bi savjetovao ljude i koji vole malo noćni život i to, da mislim, nije to toliki problem, ali da je na kraju krajeva sve do toga da budeš borac i fajter i da voliš da treniraš. Naravno, za vrhunski sport, da igraš u Premier ligi i to moraš, teško da može i ovo i ono, osim ako si vanserijski talenat, ali do nekog nivoa može tako, ali mislim da ako ti fudbal nije prioritet i ako ne voliš da treniraš, da na bilo kom nivou je jako teško da ćeš igrati, čak da li je to u našoj ligi, da li je, ne znam, u grčkoj ligi, jako je teško, jer mnogo ima talenta, mnogo ima dobrih fudbalera, tako da, šta da ti kažem. Grčka je onako pravi raj za život, ali Grčka za fudbal... Ja nekako, i bio sam u Grčkoj, i Kristijan je bio u Grčkoj, i kako se zove, mislim da ta zemlja, i to sam pričao s nekim, sad su malo počeli posljednjih godina, uvek su govorili Grčka i Sećiska i Kristijan, nemoj da ideš tamo, to je groblje za mlade igra, jer nekako Grčka se ide posle 30. Ja sećam, bio Valbuena u Olimpijakosu, 35, Marcelo došao, Jaja Ture je bio u Olimpijakosu, ne znam, pa nekako Grčka... Sad će Luka Belić. Sad ću ja možda u Grčku neku... da se vratiš, jer si igrao. Da. Još sam mlad za Grčku. Neću se izviniti, svi Grci, moji prijatelji, ako bude translate, šalim se. Kalimera, Kalispera. Kalimera, Kalispera. Ali mislim da nekako te neke zemlje su sjajni za život, ali vidiš i sam po nekim fudbalerima da se tamo ide pred kraj karijere, kao što su Grčka, Turska, naravno, ali neko, ne kažem, ja ne podcenjujem, nekom je naravno i uspeh, sad bi mi sam bio da igram za Panathinaikos ili za PAOK, naravno, ne kažem ja ništa loše, ali neko ko će da ima vrhunsku karijeru, mislim da
zemlje kao što su Nemačka, Holandija, Švajc, tako za taj fudbal što se danas igra da su to bolje zemlje. A gde vidiš Kristijana Belića za 3 godine? Gde bi voleo? Gde bi voleo? Mislim da je njegov stil, da bi njega najviše voleo u Premier ligi ili u Nemačkoj ligi, jer mislim da on s njegovim tempom i promenom ritma, da on više paše takvoj ligi nego recimo italijanskoj, grčkoj, tu gde je tempo malo sporiji, gde je više taktički, tehnički, tako da mislim da njemu bi baš, naravno on je bio i duže od mene, on je bio u West Hamu 4 godine, tako da on mnogo bolje poznaje i mnogo mu toga i ostalo i mnogo toga on uvek kaže da je naučio tamo, tako da verujem da i njemu san, a i svima nama da on igra u Premier ligi. I ja verujem da hoće. Evo, i ovo neka njemu bude još jedna motivacija. Motivacija. Da. A jel ćemo ga vidjeti po tvojom mišljenju češće sad u reprezentaciji Srbije? Pa to je sve na njemu. Mislim da sad ima u posljednjih par meseci, da kažem u 2025. je imao jedno 6-7 povreda i mislim da trenutno to naravno nije realno dok ne krene da igra, ali mislim da on s vremenom kroz narednih 6 meseci i godinu dana kad bude u kontinuitetu igrao, ne sumnjam da će sigurno dobiti šansu, ali naravno ko što ja mislim da bi reprezentacija trebalo da bude, da igraju najspremniji i igrači koji igraju u klubovima i mislim da je to tako jedino pošteno i da ranije mislim da smo imali problem u reprezentaciji, uvek je bilo imena i sad ovaj ne igra ovamo, ovaj ne igra onamo i mislim da uvek treba za reprezentaciju da igra. Fudbal je dosta toga, zavisi od forme. Mislim, ti znaš, ima i dosta igrača koji su jednogodišnja, one season wonder ili nešto i onda, znaš, mnogo zavisi ti kad si u formi, onda kad ideš na svetsko prvenstvo, mnogi igrači eksplodiraju, dođu iz dobre sezone i samo to prenesu na evropsko, na svetsko i mislim, i onda zato vidiš nekad da neki igrači eksplodiraju na evropskom, svetskom i mislim da je fudbal mnogo toga do tajminga, do forme, mislim, dosta postoji vrhunskih igrača, dosta ima i mi imamo mnogo talenata, mnogo igrača. Mislim da uvek treba igrati igrači koji su u formi i koji igraju u klubu. Tako da ja verujem Kristijan čim se bude vratio da igra, da će sigurno biti među kandidatima. Ja ću sad da kažem jedan broj, a ti ćeš vratno da me ispraviš. Neke njegove povrede dođu zato što ulazi u svaki duel 700%, tako? A ti bi rekao milijardu. Ja bih rekao milijardu posto. Da, neke, pričali smo baš pre neki dan, mislim, polomljena arkada, polomljena glava, jagodična kost, mislim. To kao dete, neko koje se zaleće svuda. Da, i malo su te povrede, mislim, zna i on je već i sad i iskusan i prošao je i bio u Partizanu i sve zna, ali naravno verujem da mu je teško jer toliko voli, toliko takav je kakav je igrač. Mislim, s jedne strane to ga čini to što jeste, ali mislim da i on sam zna da treba malo iskusnije, malo pametnije da igra, da ne bi dolazilo do tih glupih povreda, ali ja nekad čak i mislim da ova godina 2025. je bila malo peh što se tiče njegovih povreda. Verujem da u budućnosti neće, tako da možda i treba iskusnije, možda i treba nastaviti tako da igra, tako da pravo ti kažem, ne znam, ali ne bih baš želeo više da ima povrede glave, pošto to svi znamo nisu fudbalske povrede i onda je malo glupo. Šteta, boli i nas i celu familiju da izostaješ zbog nekih povreda koje nisu baš svakodnevno u fudbalu. Da, ali onda da li bi to bio on ako ne bi tako igrao? Eto, ne znamo, da. to ti kažem. Ne znamo, da. Jer ne možeš da ga zamisliš. Ne možeš ga zamisliš da igra sa 50%. Jel mu je žao što nije osvojio titulu sa Partizanom? Po tvojom mišljenju? Njemu je sigurno žao. A jel će da se vrati nekad uzme titulu? Pa ja sam siguran da on hoće se vrati. On mnogo voli Partizan. Takvu ljubav, mislim, ja navijam za Partizan i imam dosta drugara koji navijaju za Partizan, ali on koliko je voleo Partizan, to mi je nekako, uvek budem fascinantan i uvek nikad, sećam se, nije bilo plata po 7-8 meseci, sećam se, nikad nije kuko, nikad nije nešto rekao, naš stalno je rekao, samo mi da pobedimo, samo, naš, čak je bilo i pred AZ kad je trebao da ide u Holandiju, bilo je, naš, da li da ostanem, da li, naš, da
čak je bilo u tom trenutku najbolje da pomogneš klubu, da te prodaju, da bi se klub financijski stabilizovao. A ne toliko da on hoće da ide. Da. Da, naravno. Mislim da to je moglo malo drugačije, ali znam da on mnogo voli Partizan i da jednog dana sigurno, mislim, nije sad da palimo navijače, dosta njih kaže da će se vrati pa se ne vrati, ali ja sam ubeđen da će se on vratiti u Partizan i da završi ono što je započeo bio i što se nije ispunilo, ali što će se ispuniti jednog dana sigurno. Pa evo, verovatno si sad izmamio osmehe mnogim navijačima Partizana. Pa sigurno. Mada dosta je prošlo od poslednje titule, evo, sad će 9 godina, 2017. je bila. Nadam se da naša deca Partizanova mogu ove godine nešto uraditi. Vidjet ćemo. A i on kad je otišao, Partizan imao 5 bodova prednosti, čini mi se. Ne, mislim da isto bio jedan. Isto, da je bilo pre derbi Zvezda 2 i onda su dobili 2-1. Igor Dulje je trener. Da, Dulje je bio ta trener. Isto veliki trener, isto je pomogao mom bratu. Tako da, naravno, prvi trener kome je on večno zahvalan, znam da je Gordan Petrić. Jer svi znamo da je bilo nekih teških perioda kad je on na početku bio u Partizanu i to je čovjek koji je stao iza njega. Ja sam bio u Češkoj sa Partizanom protiv Slovackog. Crveni karton sredinu prvog poluvremena. Ja ne mogu ti opišem, izvini što te prekinem, ja sam bio na aerodromu, Kristijan je takav, mada mislim da smo i nas dvojica slični takvi, sklonio se skroz od svih, nije mogao to sebi da oprosti, iako Partizan nije izgubio tu utakmicu, ali Gordan Petrić mu prilazi, pazi, ispred svih nas. Mogu misliti da li je bilo razgovora 1 na 1 i tako dalje, da ga uteši i da mu objasni da to nije sada nešto drastično. A u tom periodu neka priča išla, Kristijan, svaka utakmica žuti, crveni, agresivac, a njemu je to jako teško palo. Naravno da mu je teško palo i sećam se i mislim, to su bile neki periodi, naravno neću kažem ružni, to sve period što sam mu ja rekao gde se uči i mislim, ja nekad za njegove neke stvari, ja sam takva osoba, emotivnije sam za njegove neke nego za svoje, jer za svoje znam da znam kako se ja ponim, mene ne pogađaju kad i neko i ranije kaže loše za mene ili tako, nisam ta osoba, bolelo me uvo, ali za njega, pošto mi je, da li možda zato što mi je mlađi brat, uvek me sve pogađalo i onda sećam se tog perioda, to je bilo haos i kako da ti kažem, ja bih samo rekao, mnogo trenera bi gledalo svoju, da ne kažem šta, i ne bi stalo iza igrača i kako da ti kažem, on je nastavio da trenira dobro i bio onaj prvi derbi, rekao mu je Petrić, ti ćeš igrati, treniraš, pravi si, igrač i onda je on odlično odigrao taj derbi na JNA i od tad se skroz opustio i sve je krenulo kako treba, tako da dosta trenera bi tu gledalo sebe, sklonili bi te možda, znaš kako to ide u fudbal. Petrić ga nije sklonio i znam da je on uvek njemu mnogo zahvalan i da je on u stvari prvi trener koji je njega video i verovao u njega, tako da pozdrav isto za Petrića. Da, pozdrav za Gordana. U tom periodu verovatno da si pitao navijače kada se oporavio Kristijan, kog igrača bi prvo stavili u tim, pa onda gradili ekipu oko njega. Ja mislim da bi svaki odgovor ili 90% odgovor bi bilo Kristijan Belić. Njegova energija je zarazna na terenu. Ja mislim da kad si njegov saigrač, ne možeš da nisi bar pola kao on. Možda nemaš mogućnosti, ali kad vidiš tu želju tu u očima, moraš da ispratiš. Mislim, on, hvala Bogu, i u AZ-u sad kad išao iz pozajmice i sve navijači i u Makabiju već imaju pesmu o njemu. Gde god ode, stvarno se zaljubi navijači u njega, jer stvarno, mislim, dođeš na stadion i vidiš da neko daje 100%, da se ne šteka, da, mislim, i glavu i život i potres, sad da ne pričam. Ružno je ne voleti takvog igrača, tako da gde god je otišao i gde god je sad, uvek je među omiljenima i naravno, ko što ti kažeš, ta energija je zarazna i ja verujem da jeste, jer nekad ti neki detalji, potezi iz oduzete lopte poguraju ekipu, motor krenu i tako da on dosta toga i taktički i tehnički stvarno jako dobro radi i da ga navijači izuzetno vole i meni je to iskreno drago i dan danas posle utakmice, da li igra u Makabiju ili u AZ ili u Partizanu, kad god uđem neki komentar,
99% su pozitivni za njega, tako da to me jako obraduje. Tako da verujem da ako ga zaobiđu povrede ove godine, da je velika karijera pred njim. Ja mislim isto tako. Kratko samo o Makabiju, sad pričamo dosta i o psihologiji, o ponašanju i tako dalje. Kako je Žarku bilo kada su navijači protestovali ispred njegovog stana? Žarku je i dalje teško tamo. Nekako, nisam ni ja znao, Turci dosta su fanatični, kako da ti objasnim. Mislim, malo mi je nerealno s njegove strane osvojio titulu prošle godine. 3 trofeja, zar ne? 3 trofeja, da su tako nestrpljivi. Ok, malo je bio pad. Kristijan je isto bio povređen i ne znam što se tako, šta je on njih toliko izneverio, povredio, da ne ulazim u to, ali baš šteta, tako da ne znam, ne bih ni pričam s bratom o tome, glupo je pričati, pričamo većinom o fudbalu, o njemu, tako da ne bih znao šta ti kažem iskreno. Meni je baš žao. Meni je baš žao jer mislim da on čovek i u TSC-u kad je bio drugi sve, ne kažem, neću ništa kažem, sada su to prosečni igra, ali je većinom bez nekih velikih imena nešto napravio i u Makabiju, naravno valjda neće gledati u Izraelu. Neka gledaju. Nisu to neki sad vrhunski igrači da on sad ima wow roster, je kažeš vidi imaš ovakve igrače, nemaš rezultat. Čak ja nekad mislim da on izvlači iz nekih igrača maksimum, ali o tom potom to je mišljenje ljudi iz kluba i navijača, a to je mišljenje meni. Mislim, u TSC-u i on imao dobre igrače, kao na primjer imao je kuma Kristijanog i mog dobrog prijatelja, svi smo familija, Petra Stanića. Najboljeg strelca Lige Evrope u ovom momentu. Da, tako da i njega pozdravljamo, on je isto jedan, i od njega sam dosta sjajan dečko, prizeman dečko, isto sve pohvale. Tako da mislim da je njima lako, njemu i Kristijan, vjerovatno su videli u mlađim generacijama šta ja radim i sve radili kontra i ispalo je sve dobro. I sad imaš karte za VIP. Da, tako da ja imam sad karte za VIP ložu svaku utakmicu koju gledam, da li je Ludogorec, da li je Makabi. Tako da uvek kažem, lako je vama, ja sam prvi pokazao kako ne treba i vi ste samo kontra radili i eto, tako da to je to šta da ti kažem. Htio sam samo iza Žarka da kažem, evo gde je TSC sada, bliži su zoni ispadanja nego drugom mestu i svi pričaju dalje u Bačkoj Topoli i meštani tamo i u klubu, a i vidi se da je uticaj Žarka Lazetića ozbiljan. I sada svaki trener čini mi se da i pokušava da bude Žarko Lazetić. Da. Naravno, možda čak i Jovan Damjanović u neku ruku to i najviše uspeo, ali drugačiji je malo stil. Jovan Damjanović... Ali otprilike to. Jovan Damjanović je, mislim da je i posle Žarka, da je bio jedan od najboljih trenera u Srbiji i da ima jako dobru filozofiju. Čak me nekad podsjetio ko Barcelona, taj visoka linija. Visoka linija i onda nekad je i, ko što ja kažem, u Nemačkoj, u Holandiji se gleda trener, njegovo razmišljanje, koncept. Kod nas mislim da se prvo gleda rezultat. Mislim i ljudi i navijači i onda ljudi nekad neće da istrpe, kako ti kažem, trenera zato što, znaš, izgubiš i ajde, neko ti da čim izgubiš 5-0, ništa, letiš, osramotio si se, ideš. Ali mislim da treba više da se gleda, ko što je Joca Damjanović Petru mnogo pomogao. Znam da je Peki to leto je bio jedan Hrvat trener, ne mogu se setiti. Dejan Plafurić. Da, i da li je bilo, da li će Peki da igra, da ne ide, da ide iz kluba, došao je Joca, mnogo i njemu pomogao i kako da ti kažem, taj njegov ofanzivni stil, znamo svi ono protiv Noe, ona utakmica bila da li 4-3 u konferenciji. 4-3, to sam komentarisao s lica mesta, to mi je najdraža utakmica. Najdraža utakmica, to ja kažem, stvarno nekad treba ljudi malo da gledaju lepotu fudbala, način fudbala, znaš sad, ok, ajde igramo svi 1-0, 1-0, 1-0, 0, nisam izgubio, bitno nisam izgubio, ne kažem, ima i to svoju, neki klubovi tako moraju da bi opstao, ali TSC, pošto je jedan od većih klubova u posljednjih par godina, mislim da je treba malo gledati isto način na koji se igra i mislim da Joca, ne znam sad gde je, pozdrav isto za Jocu. Novi trener OFK Beograda. Jel jeste? Da. Eto, da. Verujem da će on sa mladom ekipom, da će moći tu filozofiju da
isprati i verujem u njega. Naravno, on je bio igrač OFK Beograda. Jeste. Sada on je bio i moj saigrač u OFK Beogradu. Tako da, on je, mislim da on tad već imao 33, ja sam imao 16. On je bio špic i uvek kad smo radili završnicu, uvek mi je i pomagao i uvek mi je i dan danas kad ga sretnem, obraduje se. Isto verujem da ima dosta pohvala za mene da kaže mnogo sam i učio od njega, on je bio i sjajan napadač, tako da verujem da će bude i sjajan trener. Jovane, sada sam se setio. Bio nam je gost na početku. Bio? Tipa u oktobru nam je bio gost i znaš koga mi je rekao da pozdravim? Koga? Nekako smo došli do te teme. Koga? Luku Belića. To je rekao? Da. Nije. A zaboravio sam da ti prenesem. Stvarno? Da. Eto. Da. Eto, Mislim da je tema bila Pančevo, da sam mu ja rekao da sam odatle, on kao, pa Luka Belić, ja rekao, pa odrasli zajedno. Lepo je ako pored Petra Stanića i Kristijana Velić, kad se kaže grad Pančevo, dođemo. Da dođe Luka Belić. Znači, ipak si ti tata objasnio stvari. Ipak Kristijane i Petre, rekao bi vam malo da, znaš, još ima da... Ima ti još mleka da pite. Malo neformalno. Šalim se, pa naravno. Znam da su to vaše takve šale. Naše šale, mislim, oni već imaju mnogo bolje karijere od mene i uspešniji su od mene, ali znaju da li igrali tenis, da li igrali fudbal, da li igrali košarku. Mislim da neću ništa kažem. Luka, za kraj naše emisije imamo jedan segment koji se zove ili. Ja ti postavim pitanje, ti biraš, neki su čak ostajali na ili da znaš, ako ti bude bilo previše teško da se opredeliš. Evo jedno možda lagano pitanje, možda ne. OFK Beograd ili West Ham? OFK Beograd. Ipak si tu počeo, bio najmlađi debitant. Tu sam imao veliku slobodu. Declan Rice ili Dimitri Payet? Dimitri Payet. Imaš jednu fotografiju s njim? Imam, posle treninga. I verovatno još neki doživljaj ili neku avanturu? Nemamo nemam anegdotu, ali morao je taj trening da se slika jer je bilo nešto, igrali smo 5-5 ekipa protiv ekipe i moja ekipa je pobedila. Ja sam rekao, mora sad mi dozvoliš da se slikam s tobom, da se malo hvalim. Tako da mora da se slika i taj dan je bio izgubio. Sljedeće pitanje je baš ovo. U fudbalskom smislu. Kristijan Belić ili Petar Stanić? Jedan će se naljuti, drugi će ti kupi viski. Ovo je trebalo ti bude posljednje pitanje i onda da ugasimo kamere i ja ti kažem posle kamere. Ovo je... Kako ti kažem... Moj stil i fudbalski... Naravno, ja i Petar smo se stalno šalili i dan danas kao ja sam učitelj, on učenik. I onda imali smo par slika, smo gledali, na primjer, student and teacher. I onda, kako ti kažem, on je jedan od mojih miljenika, isto Kristijan mi je brat, tako da rekao si na početku da mogu da ostanem na ili, tako da ostaću na ili. Stvarno si postao diplomat u Engleskoj. Diplomata sam postao. A sad kad sam pomenuo Englesku, što se tiče života, Engleska ili Grčka? Grčka. Mada i u Engleskoj može da bude zabavno. U Engleskoj može da bude zabavno. Mislim... Ali u Grčkoj je lepo vreme. Ali u Grčkoj je lepo. Tako da sve zavisi. Fudbalski je naravno Engleska, život Grčka. To je jedini pravi odgovor. Ali kako kaže nekad, moj otac govorio, ne može sad i najbolja liga i velika lova i sunce. Mora i kiša, ne može sve da bude jedno. Tako da... I evo za kraj jedno pitanje. Luka Belić bi volao da ima 2 ili 3 dece recimo? 3. Ali da bude jedno muško mora. Jer ti si ta srbena. Pa ja nisam mislim, prvo mi je žensko, naravno i najviše na svetu je volim, ali bi volao muško samo zbog porodičnog stabla da se nastavi. Tako da ne bude imam nešto protiv ženske dece, ali i naravno neću ga terati na fudbal. Znam koliko, ako bude, znam koliko je ako bude voleo, ako ne, vidjet ćemo. Morat će da voli Boga mi pored takve porodice. Ali teško da neće. Kad bude gledao strica, kuma, tatu, dedu. Mi smo to ti je ko, kako kažu, ko Maradonin
Aguerov sin, deda mu Maradona, Messi mu kum i Aguero mu tata. To je to, brate, da. Njemu je najlepši, tako možda mom sinu bude najlepši. Ne, Maradona mu je Tako, bio da li je on bio? tast. Tast. Tako nešto, da. Luka, hvala Imaš ti još puno. neko ili? Nemam. Zanimljivo mi je ovo. Hoćeš još ili da? Pitajte. Evo, možda Ono, za kraj, brate. ajde. Viski ili pivo? Viski. To tako ide uz tebe, brate. Ide, pa. Ide uz tebe, nisi ti ti opio veliki stomak i to ti ne treba, brate. Ne treba. Luka, mnogo ti hvala što si bio gost podcasta Aktuela. Hvala i tebi, bilo mi je zadovoljstvo gostovati i vidimo se mi. Ima tu još tema, da ti kažem. Ima tu još tema, ali nemamo sad puno vremena. Mislim, vidjet ćemo se mi u gradu, Da. tako da ostavit ćemo nešto i za To. na kafu. Na kafi. Ili viskiju. Ili trenutno ne pijem. Dobro, ja isto. Luka, hvala ti puno što si gostovao. Evo, za kraj još jedna zahvalnost prijateljima iz Knez Premium hotela i Superbet, naš novi sponsor, vam nudi promo kod Aktuela velikim slovima. Registrujte se, dobit ćete free bet sredstva i još neke beneficije. Vidjet ćete o čemu se radi, a vi dalje nastavite da pratite naš podcast Aktuela. Prijatno.